Pošte zjavlja sudu. Tako je. Da, ja malo vidim da su oni ovdje pravilno sve postavili ovu. Imam pravo ja snimat. Imam. Ko kaže da nemam? Imam pravo ja snimat. Imam. Ko kaže da nemam? Evo i drugo vozilo, faktički u privatni posjed vozi, samo zato što sam ja sklonio telefon sa pulta. Dobar dan. Na torbicu. Nisam razgovarao, samo sam sklonio telefon. Ne, nije tačno. Evo imate satnicu, ako možete provjeriti, da sam na telefonu poslao poruku, bilo šta. Torbica mi ovako stoji ispred. Evo i ja sam svjedok. Ništa, tražit ćemo sudsko odlučivanje. Što ste ga sklonuo? Jest, evo, malo prije sam vas pitao, jel ovdje vaš telefon, sad ste ga sklonuli s pulta. Šta radite vi, snima? Imam problem. Radi sve sigurnosti. Šta će snima? Evo, ništa, evo. Evo, ovdje je bio telefon. I ja sam pitao policiju, jel svi, oni držaju tu telefon, isto koji moj, na torbici što je bilo. Hoćeš potpisati? Ne. Ništa, evo, ja sam objasnio vama. Ja vama kažem da nisam koristio mobilni telefon, prigožen. To je pravo. Tako je. Tako je. Možda niste pričali na telefon. Znači, važi. Korištenje se smatra i tipkanje na telefon. Potpis primalac. Nisam ni tipkao. Hoćeš primit nalog. Sudsko odlučivanje samo. Moraš primit nalog pa sudsko odlučivanje. Dobro, nije problem. Važi, nije problem. Jel ovo je da sam primio naloga, tamo je? Važi. Teško malo ovako, evo. Ovdje da ćeš na sudsko. Malo mi ruka, daš ti vrate, iznerviram se bez uzi, ali eto. Ko zna tamo, vaša imena? Imaš, piše tu nalog. Vaše ime? Sve piše. I od kolegina ime? Moje ti ime i prezme puno sve ti ime. A od kolegina? Imate u nalogu. A morate mi dati vaš broj značke. 0694. Vaš broj značke. Vaš broj značke. 0709. Ajdi sad van, idi vam kad uvod prijatelj. Nemoj povisada to. Nemojte povisada. Dobio si nalog i sreću. Nemojte povisada. A zašto ste nervozni? Pa eto, zato što džabaš izvodiš ovdje. Završio si s nama i sretno. Nemoj nas ometati. Jedni i drugi što. Zašto vas ometam? Vi ste završili, dobili ste svoj prekšaj nalog. Ok, samo sekundu. Nemojte mi se pribržavati dalje. Evo, udajte se. Tako je. A zašto ste nervozni što sam tražio broj značke? Sam ja povisio to na vas. Jes kolega. Ja pitam za sebe. Nisi ti. Jes kolega. Znači, vi ste završili, dobili ste prekšaj nalog. Možete se udaliti. Ok, evo. Evo. Doviđenja, prijatno. Idemo.